A Jabe. Elisum, ja skokam, skokam i skokam. Ja smožem da krekam, krek, krek, krek. Da, nije možeme da skokame, skok, skok i skok. Zajedno nije možeme da krekame, krek, krek, krek. Nije sme srećni zajedno. Kako što se približuvaše letoto, barata se isuši i žabite trgna u potraga po novtu. Ovo je dlabog bunar. Pogledni ovde, ima mnogo voda. Ovde dobro ke ni bide, ajde da skokneme vnatre, vnatre, vnatre. Ovde ke bide ubavo da živeme, svežo je i bezbedno. Ne, počekaj, prijatelje, ne treba da skokame i treba umno da razmislime. Nije izlegovme od barata koga taa se isuši. Пред да скокнеме во бунарот, треба да размислиме како ќе излеземе од бунарот ако се исуши. Да, ти имаш право. Ние треба да мислиме пред да направиме нешто. Благодарам, пријателе. Ти си паметна жаба. Крек, крек. Крек, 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 крек.